U Srbiji danas oblačno, vetrovito i osetno svežije, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Samo će tokom prepodneva na jugoistoku zemlje biti umereno oblačno i suvo. Duvaće slabi umeren severozapadni vetar, koji će u drugom delu dana biti povremeno i jak. Najviša dnevna temperatura od 21 do 27 stepeni. Narednih dana dnevna temperatura biće oko, a u pojedinim mestima i malo ispod proseka za ovaj period godine. I u većini mesta kretaće se od 23 do 27 stepeni. U drugoj polovini sledeće sedmice dnevna temperatura u porastu. U subotu oblačno, mestimično sa kišom, ponegde i pljuskovima sa grmljavinom, a više padavina očekuje se ujutru i prepodne, i to na jugu i istoku zemlje. Posle podne i uveče prestanak padavina i postepeno razvedravanje. U nedelju promenljivo, tek ponegde sa kratkotrajnom kišom ili pljuskovima.